Danas vam snimamo novu igricu Monster Legends. Preporučujem da skinete, da igrate jer je jako dobro. Da ću da pokupim svoje parice. Parice da pokupim. Paradajz. Šta sam dobio? Ujoj. Ajoj, gledajte šta sam dobio. Ok, pišite mi u komentarima da li želite da vam kažem kako se pravi ovo jaje. Sad idem da vam nešto, ne znam. Ako to je jaje, sad da vidimo. Ne bi da trošim 7 gemova jer skupljam za upgrade ovoga. To mi će biti jako potrebno. I fali mi samo 7 gemova. Sad više ovdje ti ne daju reklamama. Što je to? Ovo nije, ovo je prevara. Ovo samo dobiješ 2. A treba ti 5 milijuna. Koja glupost. Sad ćemo da idemo ovdje. U 300. To. Čuo kad se borim protiv ovih tu, ne mogu da ih proborim. Ne znam, prejaki su. Da ih ću ovdje. Molim, samo jedan game. To mi je najviše potrebno. Stalno pare. Šta je mene više s tim parama, samo dobijem njih. Ok, dobro što sam skupio 15, onda sad mogu i ovaj Lucky Wheel da otvorim. Monite. 25, može. Idemo. Ovo je nešto, ne znam šta je. Liči mi kao da je vodeno. A već imamo ova 2 vodena. Pa... za svaki slučaj. Samo 2 sata, da ja ne bi čekao 2 sata. Samo stiže monster. You just attacking the monster arena, go to battle now. Tak, imam fights. Ovdje je neka jaja su mi se otvorila. Ja nisam trebao da otvaram. Želim se skupim za klip. Ali ovdje samo da viš ove tu gluposti. Ništa, ovo je tu kao 40 full skala. Ja se borim. Ovo je moja ekipa, ovako. Ona tako funkcioniše, tako što... Sad ću vam pokazati. Imam ovog Gabija, što je samo u napadu i kida sve. Znači sve pred sobom kida. Sve one shot, skoro one shot sve. A ovaj tu je pre služio da bi se odbrani, a sad služi i on za napad. I zato što ima puno healthy, a ovo mi služi za healovanje. I tako, znači... imam ovog napadala, ovaj što napada i još jedan što napada, ali on ima više healthy, pa on je i napad i odbrana, a ovaj tu je samo da pomogne njima i da im heala. Tako funkcioniše moj deck. A kad bi se začuvao onaj shield, bilo je da se da neki shield, da on dođe i baci shield na nekoga. I to je jako dobro. To je ono predobro. Ali slučajno sam to skinuo, pa ću sad da je izgubim. Vidite protiv koga se borim i vidite koliko on ima gore da napada. Bože, brate, koliko ste mene našli tog da izgubim ove, daj nekog normalnog, barem od 20 ima. Pa to je velike gorile može. Zašto on prvi napada? Inače, Lija je to nekad toliko jaka, a nekad slaba, pa zato je uništava. Ne mogu da pobedim ovog kamenog jer sam ja kameni, pa morat ću da vidim rukama. Da, skoči na njega. Trunost. Ojoj, što jako ova gorila. I tu gorilu sam maksu na 20.
Pa... Ne, ti mene zezaš. Ti mene zezaš, ćeš ostati na 3 health. On ima šuntavicu, tako ja to zovem. I zato moram s njim napati. Ali bolje da sam s ovim napao ovoga. Ne, ovo ima šuntavicu. Da. Črndas. Barem ja tako zovem. Ok, ti si dedar. I da pljunem ga u facu i on umre. Tako ti funkcioniš to. Idemo. 5000 golda. Vidite, imao sam 150.000 ovih tu, što se sad ušao, Paradise. I ja došao upgrade ovog na 20 i ovog na 20 i to mi je jako puno. To mi 104.000 mi je otišlo Paradise i više. Zato sad, mislim, zato sam stavio ovaj, a ne znam, ne sad ne mislim to toliko, zato što iz Lucky Villa dobijem i to je to, ništa problem. Sad imamo ovaj, pa kako bi volao da ga pljučam, zašto ne mogu? Zato što sam sve, imao sam ja 10 gemova i sve sam to istrošio. I sad ne mogu, ja sam prije na starom accountu bio, igrao baš dugo i baš sam igrao i bio sam neki 100 level. Znači koliko to, sve sam imao. Imao sam ovo ostrvo. Mislim, ja sam gledam neke likove koje budu po 200 level, to za njih 100 nije ništa. Imao sam ovo ostrvo, ovo i ovo tu. Čekaj, ovo tu ostrvo, ovo tu i ovo tu. Da, barem ja tako mislim. Ja mislim da sam to imao. Imao sam puno ovih. Imao sam ovaj kao meta. Sad ću da vam pokažem. Monster. Imao sam, samo da nađem. Samo trenutak da nađem. Gde si ti? Svi vodeni, a? Da, imao sam ovo tu, ali to nije ništa. To je samo otrov. Neću sad da vam brojim šta sam sve imao, nego imao sam onaj ključ, kao, sad ću da vam pokažem, elementi i ovaj tu sam imao. Da, taj sam imao, ali se ne sjećam koga. Ne sjećam se baš koga, ali sam imao nekog. Da, baš sjećam se, imao sam ključić. I moj drug je imao ono isto taj, kao šrafne ključić baš. Šta ja pričam? To, thank you for manes and ti. Idem. A problem je što ovo healer nije 20, a mrzim me da upgradeam. Zato što ću izbaciti jednom. I vidite, 360 health. Ok, brate, sad ću da ih sve izrešim. Ovdje je jedan, mislim, ovdje je drugi. Sad ova neka panda me pukne nešto, ne znam. Sad ću ja na nju ispucati. Sad da vidimo ko je jači, ali panda nije fair, panda 2 puta udara. I ja još da bih ovaj črnost. Ja ću 100% izgubiti. Samo da vidim koliko mi je ova gorila. Ima dosta, nema više dosta. Meteor 270. Meteor strike. Da mi više vredi. Neću da ga ubijem, jer je on vatreni. Pa ne može vatra da ubije vatru. Mislim, može jedino ako ste toliko ludi da ćete to koristiti. Ajde, bolje kanda da koristite. Evo ga, Victory.
I ovo neki, ne znam ja. Vidite, ovo je čest. Ne, pada mi na pamet. 24 Discord. Ali zato imamo ovaj za jedan game 6 minuta. Koliko se snimamo? Aj, snimat ćemo još 6 minuta da otvorimo ovo. I ovo. Kad dođem ovo. I ovo iste sekunde ću da maksam. To mi je toliko potrebno da mogu da imam ovog gajba na 30. levelu. To je predobro. A samo moram da budem level 14, košta 130.000, ali to nije moj problem, ja imam milionče. Samo trebam da stignem, ne znam. Trebam da se borim. Ovo je nemoguće, treba neko da mi pomogne i ja ne mogu ovo rešiti. Dođem da igram. Evo, stavio sam ova ta 3. Sad ću da vidite. Jedno da koristim ovo za vid. Ne možemo ovome ništa vidjeti. Sad ćemo da ih skoro sve. Ja bih volila sve iz jednog hita da ih ubijem. To je bilo predobro. Ajde, možeš ti to, možeš gorila, molim te, sve iz jednog hita, to, idemo. Idemo, i onda će sad ja napadati, i vidite gore. A ne, on mora. Ok, nema veze. Ok, spiče ga s vatrom. Ok. Sad ću ja... 400, on ima 4000. Buras. Pa ovo neću do sutra da ga ubijem. Opa, 354. I sad 2 puta napada, ubijem i jednog, sad će da me ubije gajba, a okej, ubije će mi skoro ovog. Ajde, molim te, ovo mi je prvi put da stignem toliko blizu. Zavrti ga tornado, nemoj da me ubiješ gajba, nemoj gajba da me ubiješ. I gdje ovdje tu, pored rechange, treba da stoji... Ovo da uzmem za healove, kako to meni nema? Objasni mi, kako to meni nema? Sad će da se recharge i da me napadne. Da, prvi put sam stigao toliko daleko. Evo share, da vidimo, pre ovako radilo. Kliknem share i samo izađe sharing, kliknem otkaži i jao, sad ne radim. Šteta. Mogu skoro da ubijem drugog, ali ne vredi. Jedno da imam 3 gajba, da imam i da ih maksam na ono, do 20 i ne znam da li će to moći. Či imam i ovaj tu. Ovo me treba 15 do level. Begaj breti. 13 minuta, mislim, mogu samo gledati ovdje. Evo još 3 minuta. Hajde, odigrat ćemo jedan batlić. 18 ili 12. Trebao bi da me pobedi, jer je veći. Ali, ne, real ćemo ostati 2 HP-a. A onda ću raditi ovo, da ga ubijem sa ovim healerom, ja ću ubiti njega, samo da mi ne daš šuntavicu. Dobro je. Ubijem ti ovog. I sad može ovaj meni gajban mirno da ga napadne. Baciš mu jaje, onda mu ofarbaš, onda pukne i onda dobiješ pobedu. Neću. Discard. Simajlić, to. Podigao sam se, ovi svi. Ja ne želim da se dižem. Vidite, meni trebaju gemovi, samo gemovi. Kako 10 gemova, kako to da dobijem? Kako? Možda u ovim jajcima dobijem gemove? Evo, ovo je sad njegova pobjeda. Gledaj šta ima.
Ja od ovih nemam ni jedno. Bukvalno, ja od ovih nemam ni jednog. I to je to. Pobjeda je njihova. Mogu već da primim poraz. Uzet ću ovako. Ubijem. Treba mi 2 da ubijem jednog. I onda ovaj tu. Treba da nas hila sve. Daj gajbu hila i piu. Sve smo srećeni. I onda oni. Ovi se hilavali. Šta je meni? Daj, sad ovaj podigne ruke i ubije mi pola stvari. I kad ga pljunem ne može ovo. Potrebao sam prvo da ih napadam ovog tu. Ali da li gajba, možete da gajba ima puno healthy. Dobro što mi napadi njega. Što ćete vidjeti kad te ja pljunem, mislim kad ti stvorim jaje ispred face. Skočimo na gajbu, a ovaj se zezna, treba mi gajbu ubiti. Ali gajba će njega... Jas. Daj novi Victory Collect. Jer nemam discard. Ok, 5 sekundi. 4, 2, 1. Open now! Šta sam dobio? Strančugu, ovdje možeš samo dobiti te strančuge mančuge. Nisam znao da samo strančuge. Ja od ovih nemam ovog u sredini. Šta mi napravi? Jamu mi neko napravi da padnem. Sad ćete vi vidjeti. Ti mali prdoglavac. Ok. Idemo sad da riješimo gorilu. Zato što, ne, ovo je pokus. Pljuko sam. Trebao sam da riješim ovog tu. Može to malo se ubrzat. Čekaj, samo 4. Me ne daju ništa da... Mić. Evo ti. Defeat, pa naravno ga se prejaki. Ajde, fight. Kako bi zamenio ovo, nemam s čime. Ne mere, ovo sad. Kad sad ne izgubim, ne znam kad ću. Daj ovako. Sad ćemo da riješimo neke ćevape. Ok. Idemo sa ovaj udara rukama, ovaj mi napravi dobro što je sam sebe mislio. Gdje? Hoću ja da se hilam. Zašto? Ne mogu ni da pljunem, ništa. Što sam je izgubio? Sad sam izašao. Ja izašao. I on ti izgubio. Zašto? To nije fair. Da vidimo 18 minuta. Ja mislim da je to bilo to. Za ovaj video. Snimite, igrajte i vi Monster Legends. Mislim da Zebronja je bolji od mene, samo da znate. Jer je prvi krenuo. On je napravio, on je skinuo Monster Legends, došao do 14. levela. I kaže meni, da gdje, aj skini Monster Legends. Ja kažem, ok, šta se radi? Mislim, nisam rekao šta se radi, nego kad doćeš da igramo i tako, pa ja već igram, ja sam 14. level. Zebronja. Aj, look, ništa. Aj, look. Aj, look. I vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!